Gospodine Vučeviću, ja bih vas prvo molio kao predsednika Srpske napredne stranke da u buduće pažljivo biramo koga stavljamo na naše liste. Prvo smo imali ovog što je bio 35. pa sad vidite gde dokle je dogurao, a sad smo slušali ove koji vidite kako su oni teško podnosili to što su do juče bili u vlasti sa Srpskom naprednom strankom. Vidite, oni se žale na Miću Grčića danas, ali kad je Miće Grčić izabran 2016. ne sećam se da su nešto rekli, ne sećam se da su se bunili, ne sećam se da su nešto govorili protiv Miće Grčića i njegovog izbora. Tad su lepo sedeli u direktorskim foteljama, zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci, radili tamo šta su radili, a sad vidite kako su oni teško podnosili sve ono što se u državi dešava i evo sad su konačno se oslobodili to da nam kažu. Jedino što se konkretnog slučaja tiče, nisam siguran za sve informacije odakle su došle. Nešto sumnjam da su došle sa malo zapadne strane, sa one strane Dunava, što bi neki rekli, ali tamo gore kod Apatina. Što se tiče kvaliteta onoga o čemu govore ovi ljudi, dakle, građani Srbije da znaju, ovi ljudi su pre dva dana održali konferenciju za štampu u holu Narodne skupštine i obavestili javnost da se Ivana Španović povukla sa olimpijskih igara u znak protesta što se u Srbiji potpisuje memorandum o eventualnoj eksploataciji litijuma, koga neće biti ukoliko ne budu bili ispunjeni svi ekološki standardi. Danas je, ili juče, objavljeno da su advokati Ivane Španović podneli prijave, demantovali neistine koje su oni izneli, da se žena niti povukla zbog toga, ni to ima ikakve veze, itd. E, koliko je to bilo tačno, toliko je bila tačna i cela ova splačina odgovora koju smo imali prilike da čujemo, udrobljeno od svega pomalo, molim vas, gospodine Jovanoviću, to sa crvenim fenjerima i višnjicama probajte negde drugde. Dakle, ono što je ovde bitno, to je samo da kvalitet govora pokazuje informacija o Ivani Španoviću. I to što je udrobio od Republike Srpske preko Kosova i međunarodne politike i tako dalje, jedino što mogu tužno da konstatujem, to je nezgodno je kada vam dezinformacije šalju iz jedne susedne zemlje, u želji da ih ovde plasirate, misleći da ćete postignete nekakav efekt. Nećete. Hvala.